Tragedija u Zemunu, autobus usmrtio devojčicu na pešačkom prelazu. Nasilje u Novom Sadu, uhapšeni zbog napada na policajce. I podmetnuti požar, zapaljen automobil mlade žene. U Zemunu se dogodila stravična saobraćajna nesreća kada je gradski autobus udario devojčicu dok je prelazila ulicu na zeleno svetlo. Nažalost, ona je preminula na licu mesta. Nakon toga, autobus je izazvao lančani sudar sa nekoliko vozila i udario u stambenu zgradu. Više osoba je povređeno, među njima i trudnica u 9. mesecu. Vozač autobusa, star 61 godinu, uhapšen je i sumnjiči se da je kroz teško kršenje bezbednosti saobraćaja izazvao tragediju prelaskom na crveno svetlo. Policija je rasvetlila slučaj izazivanja opšte opasnosti. 5 mladića iz Bačke Palanke osumnjičena su da su zapalila automobil jedne Novosađanke. Incident se dogodio 5. avgusta, a osumnjičeni su polili vozilo zapaljivom tečnošću i izazvali požar. Svi su uhapšeni i protiv njih su podignute krivične prijave. Ne zaboravite da lajkujete video, zapratite kanal i uključite zvonce kako biste uvijek bili u toku sa najnovijim vestima.